Vodimo li računa o životnoj sredini? Ne, to apsolutno niko, retko, mali broj ljudi vodi računa o životnoj sredini. Znači, ja sam osoba koja se zdušno bori sa ludacima, kako bih nazvala, sa njihovim kućnim ljubimcima, koji rade javašluk po javnim površinama, tako da deca nisu u situaciji da koriste tu zelenu površinu za zabavu i rekreaciju, već se tu kućni ljubimci čuvaju, tako da teško je to ispraviti. Mislim, mi imamo neke navike koje su katastrofalne. Ne, ne vodimo. To je strašno koliko ne vodimo. Koliko bacamo đubre gde god stignemo, koliko su reke zagađene. Ja sa suprugom putujem tako po Srbiji i prolazimo pored reka koje su u jezivom stanju. Znači, zagađenost, katastrofa, i to je samo čovek napravio. I onda ja razmišljam, bilo bi lepo da bude neka radna akcija s vremena na vreme i da svi idemo kao na neku vežbu ili na nešto i da se čiste i priroda i reke i sve okolina, jer mislim, stvarno je strašno. Kako podići svest građana o zaštiti životne sredine? Pa samo pričom i neko lično, neki ličan odnos, ali ne znam da li je to izvodljivo uopšte. Malo manje. Malo manje vodimo, zato što sve, bit će bolje, ali to sve zavisi od nas. Prema tome, moramo malo da se urazumimo. Kako da podignemo svest o zaštiti životne sredine? Pa da vam kažem, to je vrlo teško, ali to sve zavisi od individue. Nekome ne treba da kažete pomeri se. On, ako smatra da treba da se pomeri, on će sam da se skloni. A nekome može da pričate i danju i noću, ne vredi ništa. Nikako! Pljujemo, bacamo, katastrofa, naša omladina uopšte se ne vaspitava u tom pravcu, to mi je jako teško. Ja moje unučiće učim i naučila sam je, ne smeju ni jednu trunčicu da bace dok ne nađu kantu. Evo, ali vidite i sami, svuda ima i smeća i flaša i nikako ne vodimo računa. To sad možda bude neka akcija da se nešto odradi i to je to. Ne. I to ne samo ovde, nego skoro svuda. Da prošetate na periferiji ili u centru grada, vidjet ćete svašta. Naročito kad su počeli da kerove, kućne ljubimce, puštaju na ulicama, oni pogane park, pogane glavnu ulicu, svuda. I još su opasnost da ne napadnu nekoga, da ga izujedaju, da mu nanesu povrede. Kako da promenimo svest o tome? Svest o tome ako je kućni ljubimac. I imaju ljudi pravo da drže kerove, ali kući, u dvorište, kućni ljubimac je oko kuće. Kućni ljubimac nije da živi u parku ili da živi po ulicama, da ga hrane ljudi i tako.